raspravljam. Zato što ja hoću sve da istinam. On bi voleo da sam ja ljubomorna, ali nisam. I nisam ljubomorna i najlepša sam sebi i najbolja sam sebi, imam sve kvalitete i gorela sam od samopoznanja i to je to. Dragoše, pa jesi ti bio u krevetu, brate, ja ležim u krevetu. Ali ti si sama priznala da u jednom trenutku si počela da imaš prozor sa samopouzdanjem. Kažeš, kim pričaš, gledaš ovamo, vata me za vrat, čoveče, ja s tobom pričam. Sad mi kaže, ja bih voleo da ona ljubomorna. No, krivna za nešto što je neistina. Pogotovo u ovom slučaju večeras. Darko, evo, ja mi teraj na suzi. On je naveo nekoliko primjera iz kojih on zaključuje da si ti ljubomoran na žalu. A kako nije naveo 3 sata primjera gde mu se posvećujem, gde ga češkam, gde ga mazim, gde ga pitam za... Pa jedno ne isključuje drugo, ti možda ga češkaš po ceo dana da budiš ljubomoran na drugu devojku. Pa realno, Sanja. Zar ne? Ali ako mu kažem, verujem ti 100%, nemoj da pomisliš slučajno da neću da idem s tobom jer sam nešto ljuta, nego baš hoću da ti dokažem, da ti verujem, Marko, 1000%, da ne može ništa da me razdvoji od tebe, da nemam problem ni sa kim, da na tvrđavu se ne ide petardama, ako mu govorim tim rečima i on onda ustane i priča ovako. I ako mi 10 minuta pre nego što ćeš mi prozvati i kažu zašto ti moraš bilo što da komentarišiš ili komentarišiš Aleksandra, Anđela ili bilo ko i onda u sobu i ti me onda prozoveš i on posle toga dođe i onako odreaguje i ja se rasplačem na to zato što sam između dve vatre i... Između koje dve vatre? Ba, između dve vatre da ispoštujem svoje vreme ovde, da ispoštujem pravila, da ispoštujem to što mi je data prilika da budem na televiziji, da se pokaš, nešto mi uskraćuje ili zahteva, šta? I između ljubavi prema njemu. Između toga, da li ću da komentarišem realno danas kako sam Anitu, pa da mi to se odražava na vezu? Da te uskraćujem da komentarišeš. Koje vreme, bre, jebem li ti mamicu u pičku? Koliko, jesam te pitao na početku odnosa? Hoćeš da se baviš komentarisanjem ili da budeš u odnosu? E, sam te pitao to na početku odnosa? Da. Mrš! Smiri se, Marko. Mrš, jebem ti, mamu, pa šta tebi da kažem kad me prozoveš za komentar? Mrš! Pa da prokomentarišeš, ne znam što od toga pravite bauk, ljudi. I što bi komentari, tvoji ili bilo čiji uticali konkretno na vezu vaš? Pa zato što ako ustanem i prokomentarišem realno, onda njega šalju izolaciju, onda on krivi mene. Jebem li te usta? Pitao sam te na početku odnosa, nije bilo 20 dana u vezi. Ja sam rekao da si mi ti važniji. 20 dana u vezi nije bilo, rekao sam ti. Ne mogu da trpim neke stvari koje bi ti ovde za drugare izgovarali. Zato što sam temperamentan i zato što imam neke stavove i neću da trpim to. Ne može moje devojke svako priča da je kurva i da te vređe na način na koji ovde vređaju devojke. Muškarci kao ja me razumeju napolju. I pitao sam te, izaberi. Ili ćeš da komentarišeš kako si komentarisala, ili ćeš da se posvetiš odnosu sa mnom. I da komentarišeš objektivno eto da ispoštuješ da se vidi tvoja elokventnost, da se vidi tvoja rečitost, da se vidi tvoje neke stvari. Kao prvo, tebe ljudi znaju iz prošle sezone. Znaju koliko si inteligentna, znaju koliko si pamet, znaju koliko kako pričaš, znaju kako sad gledaš situacije. Svi te znaju i poznaju te. Iz tog razloga da bi ispao fair i korektan prema njoj. Ako si došla ovde i dogovorila se već nešto da budeš, ne znam nija šta posle ovoga, pitam te, ako ti ja stojim na tim tvojim ciljevima i to, ispao sam korektan prema tebi i rekao ti, pomerit ću se, družit ćemo se, da bi mogla to da komentarišaš, iako će mi biti teško, moći ću koliko toliko da iskontrolišem, da ne skačem ako ne budem u vezi. Ovako, kad sam u vezi sa tobom, sad pogotovo posle 4 meseca, tad je bilo 20 dana od naše veze, sad i da nisam u vezi sa tobom, ja ne bi mogu da trpim, jer je sad prošlo mnogo vremena. A tad kad je bilo 20 dana, možda bi mogo malo da iskalkulišem, da malo uravnotežim, razumeš, da ne skačem na neke stvari. Ja hoću kažem da je večeras napravljena drama oko gluposti. Pa sad si pričala, hoćeš da ispoštuješ, hoćeš da Ma ne pričam više to, bre. Pričam ovu priču sad. Pa pričam da i to iskreno, da pričam, ja pričam sada. Priču da se nisam javila večeras za komentar da me Darko prozvao, da si ti oko toga naljutio, da sam se ja zbog toga raspakala. Da jednostavno stavila sam te na prvo mesto i izgubila se ja mesto. Ovo je, nažalost, ovo što ste prozvao za komentar, on se iznervirao, ti raspakala, to je okidač. To je kaplica u moru, ja ne znam ja čega. Ali ja nemam problem, stvarno. Ja želim da sve bude onako kako se osjeća. Ajde, pokažite nam da nemate problem. Pa ja pokazujem, jebeno. Šta sam rekao na novinarima? Jesam rekao da kad sam pričao, kad sam me hvalio i to, rekao sam volio bi da više komentariše. Ako si slušao, rekao sam to na novinarima. A sad ti rekao sada? To sam rekao. Sad si napravio dramu oko toga da sam Zoricu pitala odmah da potvrdi da li sam se javila ili si me ti prozvao. Ja sam te gurno. Nisam te gurno, nego sam te pomerio. Ti si mi rekla nisam se ja javila, nego me Darko prozvao. Nisam se ništa pitao. Ali si 10 minuta pre toga mi rekao kako Aleksandra Nikolić i Anđela ne komentarišu ništa. Zašto si morala ti danas da govoriš to Aniti i zašto ja sad da zbog tebe moram u izolaciju? Pa to je priča sa tom pričom o Aniti, čoveče. Nije pričao sad. Ali pa neću ja birati koga ću da komentarišem, iznosim svoje mišljenje o svakome.
nekome se dopada, zato ste i ovde, niste ovde da budete fikus i kebane. Ja pričam iskreno, ja ne pričam što mi se priča, nego zato što u trenutku nešto me iznervira društvo, i krenem da pričam. Imate, po svemu sudeći, to sad ovo i pokazuje, imate probleme. Imate probleme, očigledno, vi znate koje, koje niste rešili, koje gurate po tepih. Ili želite narodu za drugarima, za crnim stolom da deluje drugačije, da deluje lepše nego što jeste. Nije, nego je prelepo ovde u nakazimo. Ajde, pokažite narednih dana. Ja vam želim da, se smirite i da pokažete stvarno da, ste iskreni, da pričate istinu i da vaša ljubav vredi i da možete da unormalite vaš odnos. Šta da vam kažem? Ja znam da moja ljubav s moje strane vredi. Da li obostrana, ne znam. Ajde, neka pokažu naredni dani. Marko, iskulira i ti se smiri, pa vidjet ćemo šta će kako biti. Idemo dalje. Postoji još jedan odnos koji čini se da se...